Pozdrav narode i dobrodošli u još jednu epizodu naše emisije o vedskoj astrologiji. Nastavljamo sa pričom o vladarima po poljima i stigli smo do vladara ascendenta u 10. polju. Šta se događa u ovom slučaju? Karijera počinje da biva izuzetno važan domen vašeg života. Razumete? Status, položaj u društvu, mišljenje drugih ljudi o vama puno znači, razumete. Vi ste neko ko mora da bude, eksponiran u društvu. Vi ste neko koga ljudi moraju da poštuju. Vi prilazite društvu sa idejom da će vas poštovati, razumete. Vi ste neko ko, ima jako visoku ambiciju, što se u narodu kaže pucate na visoko, razumete. I sad, šta se događa? Dobro, možda vam nisam rekao, otac postaje jako važan. Zašto? Zato što je 10. polje jedno od najjačih pokazivača za oca. Prvo sunce, najjači pokazivač je sunce, 10. polje, 9. polje isto ima domen pokazivanja za oca, ali zašto 9? Razumete, sad 9. polje kaže se predstavlja učitelje. Ko je prvi učitelj u životu? Smatra se da je to otac. Naravno, majka nekad može da preuzme tu ulogu, daleko od toga, razumete, ali generalno, po tim starim knjigama iz ugla te stare vedske kulture, razumete, tu ulogu je imao otac. O tome se radi. Ovako, šta se ovdje događa ukoliko sunce ode, u 10. polje? Pa sunce, hoće da kaže da je otac bio biznismen, razumete, ili da je bio, osoba, koja je bila jako poštovana u društvu, neko ko je bio jako cenjen, neko koga su ljudi možda ne voleli, da se razumemo, ali sve jedno su ga cenili. Ovakvi ljudi, recimo, ne mislim sad na oca, mislim konkretno na vlasnike horoskopa, postanu, recimo, prijatelji sa uticajnim ljudima, ili mogu da postanu, kako se to kaže, u starim knjigama, prijatelji kraljeva, omiljeni kraljevima, razumete. Postanu, u principu, prijatelji ljudima koji su na položaju, razumete. Ne moraju to da budu neki mnogo visoki faktori, možda postane prijatelj predsjednika opštine u nekoj maloj opštini, ili recimo prijatelj direktora banke. I tako nešto može se vidi ovdje. Ali generalno ovi ljudi i sami imaju izuzetno samopouzdanje, razumete, i oni sami, teže finansijama, razumete, teže da postignu, uspeh u svetu finansija. Onda, šta se događa kad mesec postane vladar ascendenta? Majka ovakvih ljudi, evo ovo je slučaj, majka ovakvih ljudi preuzima ulogu oca, razumete. Majka je izuzetno borbena, majka je izuzetno sposobna žena, majka je možda takmičar u nekom sportu, vi ste poznati zahvaljujući sopstvenoj majci, onda vi dobijate jako takmičarski intelekt. Ona je usadila u vas onu želju, da se dokažete, razumete, da niste u stanju da budete poraženi, da čak i ukoliko pretrpite poraz, povučete se korak nazad, skupite snagu i krenete ponovo napred, razumete. Jedino što ovakvi ljudi mogu da dobiju malo previše agresivne misli, razumete, da postanu previše agresivni po prirodi. Tako nešto može se desiti ovdje. Inače, u načelu je ovaj položaj pozitivan. Šta se događa sa Merkurom? Ovo može da se dogodi, na dva načina. Merkur može postane vladar ascendenta sa Gemini znakom ili sa znakom Virgo. Ukoliko postane vladar ascendenta znakom Gemini, situacija nikako ne valja. Zašto? Zato što, u 10. polju, tog Merkura sačeka znak Pajse, gde je on debilitovan i onda ova osoba, postane neko ko nikako ne može da se snađe na poslu, razumete? Ko stalno ima neki problema u firmi, ko ili menja firme, ili ga nameste nešto pa popije otkaz. Ili, što najgore, možda dođe do nekih problema gdje biva nepravedno optužen, razumete, i tome slično. Uglavnom, ovo je položaj koji hoće da vam kaže da je ovo osoba koja barem u prvoj polovini života, ima strašnih problema, po pitanju statusa, gubi na statusu, razumete, ili uradi nešto pa ispadne budala, razumete, ili nešto tome slično može se desiti. Sad, ovo ne mora da znači da će tako da ostane. Govorimo o glavnoj tabeli. Šta ukoliko je Merkur u nekom drugom znaku na vamši, to će dobrano da promeni, sliku statusa tog čoveka, ali u malo kasnijim godinama. Inače, do 32. 3. 35. ovaj položaj nikako nije dobar. Onda ovakvim ljudima se savjetuje, znači, da ne ulaze u neke poslovne rizike, da se ne svađaju sa šefovima, da se ne dokazuju, jer
češće mogu da popiju poraz, razumete. Dok situacija, recimo, ukoliko je Merkur vladar ascendenta znakom Virgo, se potpuno menja, zato što on ovde, u 10. polju ima svoj znak Gemini, onda on postaje, briljantna inteligencija, on postaje neko ko poznaje svoj posao, neko ko može čak i da predaje drugim ljudima, da ih uči taj posao, postane mentor. On može da bude, trgovac nekretninama, može da bude, trgovac broker, da trguje na berzi, razumete, onda generalno trgovina mu ide od ruke, može da postane, eksponiran politički, da bude, potparol političke stranke ili neka poznata ličnost, razumete, u sferi inteligencije, u sferi školstva, da postane, recimo, poznat profesor ukoliko je Jupiter u nekoj isto tako povoljnoj poziciji. Onda, šta se događa ukoliko Venera postane vladar ascendenta? Venera može postane vladar ascendenta znakom Toros i ukoliko ona postane vladar znakom Toros, imate Eris u 12. polju, imate Pisces u 11. polju i imate, znači, Aquarius u 10. polju. Ovakva Venera postaje neko jako neobičan. Zašto? Zato što ova Venera, ona se nalazi u sferi nauke, znači ona je negde u nekoj firmi koja se bavi naukom, u nekom, u nekoj obrazovnoj instituciji, u nekoj političkoj instituciji, međutim ova Venera nije stručnjak. Da se odmah razumemo. Ova Venera nije neko, ko pleni znanjem, daleko od toga. Ali ova Venera je neko ko zna sa ljudima u toj sferi, razumete. I ukoliko mislite, recimo, da zbog toga što ste bolje obrazovani od nekoga ko ima, Veneru u ovom položaju i mislite da ćete uspeti, da ga sklonite s puta na svom putu kao uspehu, grdno se varate. Jer ova Venera je zapravo jako moćna, razumete. Samo što, nije, možda nije visoko obrazovana, možda nije neko ko može da se meri sa vama po pitanju poznavanja nauke, tako nešto, ali zapravo ni malo nije lak plen. I prećete vi, da popijete otkaz ukoliko pokušate se zamerite sa ovakvom Venerom, nego što će ona da pretrpi posledice, zbog sukoba sa vama. O tome se radi. Međutim, šta se događa ukoliko Venera, postane vladar ascendenta znakom Libra? Ona odlazi u znak Cancer u 10. polje. I ovo hoće da vam kaže, recimo, da je Venera neko ko je možda, poznati umetnik, razumete, kao što je pevač, kao što je zabavljač, kao što je muzičar, kao što je slikar, glumac, nešto tome slično. Međutim, ova osoba postaje poznata po svom altruizmu, razumete. Postaje poznata po tome što pomaže siromašne, što možda usvoji dete, što možda, pomaže samohrane majke, nešto tome slično. Znači, onako, baš neki visok oblik altruizma može se vidi iz ovoga. Međutim, ovo uopšte ne mora da znači da ova Venera je u načelu jako dobra kao osoba, razumete. Venera postaje briljantna kao osoba, u znaku Pisces. U znaku Cancer može da bude, ali ne mora. U znaku Cancer ovdje mogu da, recimo, Venera da se predstavlja kao takva, da tako zbira političke poene, razumete, a u duši uopšte ne mora da bude takva. Može da bude, kažem, ne mora. To je ono, što morate da razgraničite. Onda, šta se događa sa Marsom? Ukoliko je Mars vladar ascendenta, ode u 10. polje. Ako je sa znakom Eris, onda je odlično. Zato što je Mars u 10. polju u svom stanju egzaltacije. I onda dobijate osobu koja je izuzetno radna, izuzetno uporna, požrtvovana, koja ne ume da ne uspe. Ovo je jednostavno jedan od položaja uspeha u poslovanju, razumete, u ekonomskom poslovanju. Onda može da bude briljantan inženjer isto tako, može da naginje vojnom pozivu, ali ne toliko vojnom pozivu iz ovog ugla, razumete. Ovde nije baš toliko bačen naglasak na vojsku, više bačen naglasak na upornost ovog Marsa, razumete, i na njegovo požrtvovanje u postizanju ciljeva, razumete. Ovaj Mars je strog po pitanju poštovanja vremena, ovaj Mars je strog po pitanju rada, strog je i prema sebi i prema drugima. O tome se ovde radi. Šta se događa kad Mars postane vladar ascendenta znakom Skorpio i ode u 10. polje? Onda Mars, želi da postane politički eksponiran. Ali kako to najčešće? Najčešće kao vojnik ili kao policajac ili kao, recimo, bokser, kao što je majstor borilačkih veština i tome slično. On želi veliko poštovanje, on želi da postane neki veliki status u društvu, ali da postigne veliki status u društvu, ali preko, svog zanimanja, razumete, da ga znaju kao, šampiona u boksu.
Ili da ga znaju, jel te, kao kapetana ili generala u vojsci, razumete? Ili ako je, sad, mali problem ovdje može da nastane. Ukoliko postane general u vojsci, ne zaboravite da je njegova ambicija velika. Može da se desi, jel te, da taj general želi da postigne nešto još i više, razumete? Ne samo da postane ministar vojske, nego da postane neko ko će mnogo da se pita u društvu, razumete? I sad je tako to ode, recimo, u krajnost, onda možda vidite neko militarističko društvo, što, jel te, ne želimo. Onda, šta se događa u slučaju da Jupiter postane vladar ascendenta? Ukoliko Jupiter postane vladar ascendenta znakom Sagittarius, onda, jel te, on ima znak Virgo u 10. polju, Jupiter u znaku Virgo postane profesor matematike, postane profesor fizike, postane, jel te, profesor precizne mehanike, razumete, nekih inženjerskih nauka. Elektrotehnike ne baš. Da bi Jupiter ovdje postao profesor elektrotehnike, on bi morao da bude, recimo, u nekom vazdušnom znaku na Vamši. Najbolje bi bilo u znaku Aquarius, razumete. Ali, kažem, jel te, to je već posebna situacija. Šta ukoliko Jupiter postane vladar ascendenta znakom Pajse? U tom slučaju on je u svom znaku Sagittarius u, jel te, 10. polju, što znači, jel te, ovdje može da se vidi, recimo, karijera sveštenika ili karijera duhovnjaka ili karijera ideološkog vođe, političara. Isto tako nešto može se vidjeti ovdje. Onda, šta se događa kad Saturn postane vladar ascendenta? U slučaju da Saturn postane vladar ascendenta znakom Sagittarius, znakom Aquarius, onda možete da vidite ovdje, recimo, nekog čovjeka ko radi naporno, razumete, nekog ko je možda poljoprivrednik, nekog ko što možda fizikalac u nekoj firmi, nekog ko baš naporno radi i trudi se. Onda možete ovdje isto tako da vidite i zanimanja kao što su, jel te, bolničar, možda vidite zanimanja kao što su, jel te, službenik u mentalnoj instituciji i tako nešto. Ukoliko Saturn postane vladar ascendenta znakom Capricorn, on odlazi, jel te, u 10. polju znak Libra gdje je egzaltiran, razumete. I ovdje ne zaboravite još Saturnov glavni znak, Aquarius je u 2. polju. Šta ovo hoće da vam kaže? Ovakvi ljudi, jel te, imaju velike šanse da uspiju u karijeri, razumete. Ovakvi ljudi imaju velike šanse da postignu finansijske uspehe, da se obezbede finansijski, razumete, da budu poznati po svom radu, po svojoj karijeri, razumete, po onome što su stvorili. Međutim, i u ovom slučaju Saturn će da vas natera puno da radite, puno da se trudite i da postignete mnogo u životu. Toliko o tome. Sad, ne zaboravite samo jednu stvar, ovdje Saturn tražit će od vas da radite puno. Ovdje Saturn postavlja uslov. Ako radite puno, možete postignete mnogo. Ako se ne trudite, jel te, i zapostavite, jel te, svoj rad, Saturn neće da vam da neki uspeh. Saturn uvek zahteva rad. Sad, toliko o tome. Vidimo se sutra. Ćao!